Pogledajte kako sam lepa, kao lutka Barbie. Ali tako izgledam dok ne umočim svoje lepo lice u čokoladu. O ne, sada lutka izgleda grozno. Lutkice, da li ti se sviđa da plivaš u Skittlesu? Da, ja mislim da je to jako zabavno. A tebe, Barbie u zlatnoj haljini, ću politi medom. Sad ćeš blistati na suncu. Jess, prestani da se ludiraš. Hajde, moramo da radimo domaći. Oho, gde smo to mi? I zašto mi je lice tako prljavo? I ukusno? O, ne vidim ništa. Oho, kakva lepa i ukusna torta. A moje torte još i zlatna. Blago vamo, ja sam dobila ovu gomilu smeća. Jao da, tvoje torte izgleda jadno. A Lili, ne brini, ti je barem možeš prva probati. Pogledajte kakav lep prsten. Ne sviđa vam se? Nemate vi pojma, recite mi prijatno. Počinjem da jedem. Ali torta je kartonska. Znam, ali mislila sam da je to prevara. Dobro, onda ću nastaviti da pravim različite ukrase od ove torte. Zar niste znali da su kartonske krune i narukvice veoma moderne sad? Sad ću s pomoć makaza napraviti sebi modernu krunu. Pogledajte kako sam lepa. Neću ni da komentarišem to. Da, bolje jedi svoj tortu. A znate šta je stvarno moderno? Prstenovi sa lizalicom. Jao, još jedna. Da, to je baš cool. Pa, konačno mogu da probam svoju tortu. Ne mogu više da čekam. Jako je privlačna. Devojke, nemate pojma koliko je to ukusno. Nežne kore i ukusna krema. Oduševljena sam. Već sam sita. Ali imam još puno torte. Jo, baš sam se umorila da jedem. Oho! Kako je se moglo umoriti da jede tako ukusnu tortu? Probudi se, Grace. Hajde, sredi se. Da, hvala. Imaš mnogo ukusan prsten? Fuj, prestani. Ne bih ni pipnula tuđi prsten. Ali svoj prsten sa ovim velikim draguljem ću rado staviti na prst. O, da. Kako je lep. Zaista je prelep. Devojke, jeste li poludeli? To je samo prsten. Hej! Da li se sećate da smo u challenge-u? Je li me neko čuje? Ma šta vam se toliko dopalo ovom glupom prstenu? Ne znam zašto vas tako divi taj prsten. Mene mnogo više interesuje torta iz koje je ovaj prsten izvađen. O da, torta je nerealno ukusna. Prsten je prelep. Lili, šta to radiš? Ja uživam u tortici. Tina, nemoj da se ljutiš na mene. I tebi sam ostavila malo. Jel tako znači? Možda hoćeš još malo moje torte? Onda eto ti. Jao, promašila si. Tako je i treba. Ne razumem zašto ste toliko zli. To je baš neprijatno, ali ukusno. Posle Lili neću ni pipnuti tu tortu. Mrsko mi je. Bolje da gledam svoj prsten. Kako god. Wow, ova runda će biti vrlo ukusna. Potpuno se slažem. Samo što moja runda će biti još i mnogo skupa.
Šta je to? To se ne može jesti. Muka mi je od samo jednog pogleda na tu kosu. Tina, drži se. Ipak ti prvo moraš pojesti svoju lizalicu. Zašto mi takva kazna? Gotovo. Liznula sam je. To bi trebalo biti dovoljno. Sad moram brzo prati zube. Trljam, trljam, trljam. Da, sve je prošlo. Dobro je. Lili, sad je tvoj red da jedeš lizalicu. Hajde. Prelepo je. Ali nisam dobila samo lizalicu, već i slatke konfete u koje mogu da umočim svoju lizalicu. Ogo, pogledajte kako je velika postala. Blago meni. Da, to je baš cool. Nemate pojma koliko je ukusna. Ali, teško je pojesti. Previše velika. Uspela sam. Ostaje mi samo da progutam ovu veliku kuglu. Fuh, bilo je teško, ali ipak mnogo ukusno. Grace, sad je tvoje da probaš lizalicu. Konačno, još nikad nisam jela zlatne ili srebrne lizalice. Nadam se da su ukusne. Imaću vremena da ih pojedem. Sada želim da napravim od njih lepu krunu. Jo. Eto, gledajte, to je remek delo. Da, ali moja kruna je lepša. E, nije. Moja kruna je mnogo lepša i ukusnija. Lili? Šta to radiš? Pusti me! Skloni se! A? Verovatno je bolelo. Pa daj mi bar jednu lizalicu da probam. Molim te. Jao, šta je to? Ne jedem tako jeftinu hranu. A kod mene tajgana za bogate ljude. Zašto sam ja dobila obično jaje? Gde ću da ga pržim? Sad ćemo saznati to, jer si ti prva Lili. Da, nemam na čemu da ga spremam. To znači da ću morati da ga popijem. Fuj, odvratno. Poželite mi sreću? Gadno čak i gledati to. Piti je još gore. Tina, sad ti možeš da uživaš u pravoj kajgani. Da uživam. Jao, još je ljuska mi je ušla u usta. Fuj. Ajoj, da si videla svoje lice. Neka mi neko pomogne da pojedem ovo. Konobar, ovamo. Brzo me nahrani sa ovim. Biće urađeno, gospođice Tina. Mislim da će vam se svideti. Tako dobro rukujete priborom za jelo? Hvala, dugo sam vežbao. Inače, veoma ste lepi. Kako se zovete? Jao, gospođice Tina, oprostite mi, nisam hteo. Sad ću sve popraviti. Eto, sve je u redu. To je noćna mora. Skloni se odavde. Zašto moram da patim ovako? Grace, ostala si samo ti. Da, znam. Još nikad nisam probala srebrnu kajganu. Ali nadam se da se jede isto kao i obična. Prokletstvo. Ne mogu sa nožem. Očigledno ću morati da jedem rukama. Ali zašto je tako čvrsta? Jao. Slomit ću sve zube tako. Jao. Ne sviđa mi se više ta kajgana. Ne brini, ne moraš je jesti. Hvala, devojke. Subscribe-ujte Multido, onda sigurno nećete propustiti nove zabavne izazove.
І пишете у коментарі, коя у današніх девоєка вам все найбільше допала. Чао-чао!